ja sam Tanja Komaric. Radim na poziciji novinara u informativnoj redakciji Blic televizije i izveštavam gledaoce svakodnevno u našim vestima u 3:30 i centralnim vestima u 5:30. U Blicu radim već 3 godine, odnosno malo više od 3 godine, praktično od samog osnivanja Blic televizije, s obzirom da je moj angažman upravo vezan za televiziju. Moj posao je novinarstvo, zapravo novinar sam informativne redakcije Blic televizije i zadatak mi je da svakodnevno, pravovremeno i na pravi način prosledim informacije do naših gledaoca, ali i da pokrenem određene važne teme kada je u pitanju naše društvo, naša ekonomija, politika, dakle sve ono što naše gledaoce zanima. Mogu da kažem da je Blic zapravo za mene jedan izuzetno važan hroničar vremena u kome svi živimo i u kome smo odrastali. Kasnije je to postao sajt, a evo, otkad sam počela da radim pre 3 godine na televiziji Blic, praktično od samog osnivanja, meni je zapravo i televizija hroničar jednog vremena. Dakle, jedan medij koji će još puno imati toga da kaže u budućnosti, a koji svakako ima jedan važan i neizbrisiv pečat u našoj medijskoj sceni. Kod rada u Blicu najviše volim ljude. Zapravo zaista imam veliko čast i zadovoljstvo da radim sa sjajnim profesionalcima, sa dobrim ljudima i tu pre svega mislim na kolege novinare sa kojima radim u informativnoj redakciji. Ja bih Blic zamislila kao 30-godišnjakinju. Dakle, jednu mladu, samouverenu, uspešnu ženu koja je obrazovana, koja već ima dosta iskustva u novinarstvu, u izveštavanju, u kontaktu sa čitaocima, sa gledaocima. To su one koje se svakodnevno u životu suočavaju sa brojnim izazovima, nekada više, nekada manje uspešno, nekada, nažalost, i neuspešno, ali koje su spremne da svakog dana ustanu, čak i posle nekog većeg pada, otresu tu prašinu sa ramena, mi u šali kažemo poprave krunu, nastave dalje da se bore svakodnevno, dakle ne odustaju i u toj borbi, koliko god ona nekada bila teška, nekada možda čak i surova, zapravo uspevaju da zadrže lepotu u svom oku, dobrotu u duši i osmeh na licu.